Nastavljamo sa vežbama za leđa i vrat, pa da vidimo šta je ono što možete da vežbate redovno kod kuće, a njih će predstaviti Bojana Milinković. Ruke su potpuno opuštene na podlozi, kolena otprilike u liniji sa kukovima, glava je potpuno opuštena. Ovde uz udah podignemo gornju ruku, zastanemo, sa izdahom idemo u rotaciju, zadržimo taj položaj, duboko udahnemo u položaju i sa izdahom aktiviramo rebra da se vratimo napred. Udah, izdah, udah i izdah, privučemo ponovo napred. 5 do 6 puta na jednu stranu, pa se okrenemo na drugu stranu, odradimo isto. Nakon toga penjemo se na šake i kolena. Potrudimo se da nam šake budu ispod ramena, kolene ispod kukova. Ramena su opuštena. Ovde sa izdahom podvučemo se, pogledamo u svoj pupak. Ostanemo, udahnemo u tom položaju. I sa izdahom vraćamo se do pravih leđa. Udah. Izdah. Zadržimo, udahnemo. Izdah do pravih leđa. Ono na što ovde treba da obratimo pažnju je da izbegavamo opet da pravimo sebi tenziju u vratu i ramenima. Potrudimo se da ramena ostanu udaljena od ušiju i opet iniciramo uvlačenjem stomaka taj položaj. Udahnemo kao ono na početku, ako se sećate, u ovaj ovde deo. I onda lagano vraćamo donju.